Kak je to cijelo iskustvo uopće zgodilo? Kak je došlo prvi? Bilo je zezanje, bio sam mlad i zelen, prijavio sam se eto iz zezanja. Ovaj, mislim, vidi, brate, tamo svi iz koje ja znam, svi znaju da je to zajebancija, da to pola stvari tamo nije baš kako izgleda, razumeš? Dobro. Dream tako champs, da... brate. Samo daj, brate. Ima još ide, ja mislim. Tako da prijavio sam se iz zajebancija, da šraji se po skripti. Dobro. Brate, otišao sam da se ispromovišem. I to, mislim, sad kako sam malo stariji, verovatno da ne bi išao tamo. Ali, dobro, ovaj, ali dobro, bila je zajebancija naša, ono, ispromovisao sam se. Dobro je to prošlo. Ljudi kažu, kao vidio sam da je strao nešto, onaj streamer, onaj čoda retard, brate. Dobro. Vidio sam da je nešto kenjao, jeo govno, brate. A šta rekao, šta? Rekao kao, a, bio je kao da uzme 20 evra, kao da se naduva, maklošar, brate. A misliš šta priča, baće. A ja bio malo da se ispromovišem i to znam da to gleda masa, brate. Pa je, na kraju dana jesi dobio taj neki prostor, feedback koji si tražio, jesi, je tu raširila priča? Pa vidi, da, malo bi... Krenuli su više, meni je buknula pesma, ljudi baš nisu znali kako izgleda. I onda, brate, sam ja išao malo po emisijama, vamo, tamo davo intervjue. Malo si blomirao, brate, jevi ga, ali došao. Sad sam malo stariji. Dobro je, lepo je to iskustvo, brate. Zajebancija je to sve. A čekaj, jesi, kak je kuma završila? Dobro sve je bilo, nije? Jeste, hvala na pitanju. Šta hvala na pitanju? Dobro je kuma. Dobro je. To je isto bilo iscenirano ili se ono desilo, fakat? A, pa desilo. Zato što ono, djeluješ mi ko da s tobom fakat se niš ne zna, ko da može otići to u svakom smjeru, ono. Doslovno, tako da ne znam koji je dio isceniran, koji nije, ono. To mi je deo, brate, moje persone, nikad ne znam šta je pravo, brate, šta je. Dobro, pošteno. Keep em guessing. Pa da, to je ono, never let them know the next move, kak bi se rekao. Ovoga, a dobro, ajde, kad nije zapravo ni tu čak ni stalo, ne, išao si onda čak, onda je bio incident na IDJ show, je li to bila prva godina, prva sezona, ili, inače imamo tu ljubitelja koji svake nedelje mora ići doma, ne smijemo snimat nedeljom. Daj sam. Da, ovoga, kako se to desilo da si se tamo pojavio? Pa, brate, vidio sam milion evra, brate, da se dobija, ja gdje god vidim milion evra se dobija, ja ću se prijaviti, brate. I u Jackass bi se prijavio za milion evra, brate. Dobro, to bi se i djavo prijavio, to mi je dobro. Dobro, i? Otišao malo zezanje, brate, i to. Ono, i tu promocija isto, i to je promocija, brate. Da. Si se zezao sa Vajvajem, dobro, ono. Ma, dobra zezancija bila. Ne, neću ništa pričao na tu temu. Peti amandman, a? Ne, sve je bilo cool. Dobro, jesi zadovoljan na kraju sa, jesi dobio od tih jedno i drugo tih projekta? Jesam, dobijem ja publicitet, ne, možda nije baš kakav sam hteo, ali dobro, ne postoji loš marketing, da ti kažem. Svaka reklama je dobra reklama. Postoji loš marketing, da. A loša reklama je najbolja reklama, kažem. Pa, brate, loša reklama se najdalje čuje, znaš, kažu, brate, kad radiš nešto što je dobro i kvalitetno, čuće ljudi za te. Kad radiš nešto loše, čuće još više ljudi. Da. Svi pričaju, brate, više zapadne za oko kad radiš nešto kako ne treba. Evo ti vidi Niksa Žižu, onaj, kako se zove, nije ga bilo, brate, godinama na sceni. Lupi neku glupost na nekoj krš televiziji, brate. Tera, sutra, ono, sve novine pišu, buraz. To ono za ribe, ono. Da, brate. Da, ali nije ništa dobro iz tog proizašlo, znaš. Nije ništa dobro, ali publicitet, on, na primjer, da ima biznis sa strane, da prode majice sve vreme, na primjer, ili nešto, vjerovatno bi prodao malo više majica nakon tog incidenta. Ne znam. Ili možda ne bi prodao uopšte majice. Lik je doslovno cancelan nakon toga što je napravio. Da, cancel kultura. Ne bi baš prodao ništa. Ali dobro, a da li općenito, da li se vidiš potencijalno u, nazovimo tom, reality TV-u, da bi mogao nešto raditi, tako ne znam sad, nužno zadruge i to, ali neke takve projekte, da se možeš zamisliti u tome ili ne bi ipak, bi pa, se malo više fokusirao na muziku? Pa mogu bi u tome da se zamislim i to mi je zezanje ono. To mi je, brate, kao da blame negdje i da dobijem pare za to. Mislim da su brata mog buku zvali u neki reality, ne u Stač Svet. Ali ja ne bi išao u reality, brate, nego bi ovako neku emisiju.
Kako? Neki format normalni, ne da Blaine zaključan s debilima, brate. Pošteno, pošteno. Ali ovoga, ja bi te volio vidjeti u Zadruzi, mene bi to bilo zanimljivo. Ma daj, pričaj. A izdržao bi, brat, tri dana, razumiješ? Tri dana, pa bi nabo lepog Miću. Ne, mogu napraviti. Lepog Miću bi nokautirao, brate, u 13. minuti, ovoga. Ovoga, znaš, kad pričamo o tim, uvijek se sjetim kad je Vuja uletio u neki, je sto parovi bili, ili tako gaš, frajer je s vrata, znači on je ušao, on je s vrata, brate, došao nekom liku, šta je on s vrata, kak je ušao unutra, da. To ko u zatvor kad ulazi. Da. Ja mislim da ti dobiješ instrukcije tamo da praviš sranja, razumeš? Ma, u skladu s tim koliko sigurno napraviš ono, rating, znaš, ti si toliko plaćen, brate. A to je masa automatski motivisana. Ali naš, pitanje je koliko bi ko od nas, brate, da ti se neko naš unosi u facu, brate, i vrišti ti neko. Ja to baš nikako kontaš ne bi mogo izdržati, ja nisam da, za to. Da, što da, to je jedno baš piro iskustvo, ja bi svivio. Ma, ali iskreno čak jedno 5K nedeljno, brate. Ma ne znam, ne, kao pristup bi možda za tu svotu, ali stvarno ne znam je li bi izdržao to. Koja svota, svota je kurac. Ne, ali kažem, tipa, što ja vam se rekao, tipa 5000 eura tjedno, pristo bi možda, ali ne znam jel bi pa izdržao. Pa nisi Vin Diesel da ti daju 5000, brate, ono. Vin Diesel, brate. A daju... Ali, znači, nije bitno to sad. Jest. Pričamo o filmu, Kristijanu Goluboviću, pa treba da budeš Kristijan da bi ti dali pare, pa ne bi bio Kristijan, brate. Pa bi se ponabado sa Kristijanom za 5K, a? Bi. Jest. Ma za 500 eura. Bilo bi mi čast, jebate. Uz dužno poštovanje. Da, uz dužno poštovanje. Nek mi izgleda poštovanje. Da, bilo bi mi čast, jebate. Od mene je masu veći, brate. Ali, malo je stariji, usporio se malo, da, ono, da. I baš bi... Catch him by surprise. I baš bi da naktera. Baš bi sa guštom... Nemojte čika Kristijan. Catch him by the leg. Sa guštom bi dobio batina od Kristijana. Evo, ozbiljno. Pužio bi otpor, ali... Masu veći, ali bi tebra bio... Legne na tebe, bata, razumeš, on radi stoti deo čitinog treninga. Je, ali to bi bilo zanimljivo. I bilo mi je fora, pratio sam tu Zadrugu kad je on bio ono, prvi put, onda ono drugi put. Ma, brate, nikad u životu nisam pratio, za porosto stoji mi za toga, brate. Evo, javno kažem, brate. Nikad ono u životu, brate, znači vidi, brate, bio sam jedan s nekom ribom i ona kao, brate, pušta Zadrugu i kao, ne, kao ja spavam uz ovo. U Zadrugu spavaš te lupi. Znam što imaš noćne more neke najluđe, brate. Idi u pičku materinu ribu, leči se, brate. Zadrugu spavaš. Kao ja pustim da mi ide, popusti Animal Planet, ono, da mi cvrkuću vrapci, ne ove bolesnice. Da, jebo si mater, jebo se tamo derinja. Jebo sliku svoju, brate, znači ono... Ko u sajnu je, znači, kad im krtina kaže, razumeš? Da, da je tu mač. Eksplicitni.